Zdravo ljudi, mi smo Gorana i Katarina i danas bavimo se DevOpsom. Zato ćemo vam danas približiti šta je to zapravo DevOps, jer je to pitanje sa kojim se mi najčešće susrećemo, jer ljudima nije to tako lako da shvate i uvek koliko god se mi trudili, na kraju i kad damo odgovor mislim da ne bude sasvim jasno. Tako da ćemo danas se potruditi da vam približimo šta je ono čime se mi bavimo svakoga dana. Da, meni je uvijek mnogo bilo smiješno kad god kažem ja se bavim DevOpsom, imam kompjuter, možda ga popraviš. Kao, vi pravite aplikacije, vi radite ovo. Da. Kao, koja je uopšte vaša poenta, šta radi DevOps? Jer kao development, to im je jasno izrazilo, ali kao šta su operations. I pa ništa, da počnemo sa tim nekim objašnjenjem. Dakle, DevOps, kao što sam naziv kaže, jeste development i operations. Zapravo, pozicija je namenjena spoju između development tima i operationsa, to je nekog biznis dela ili svakodnevnog održavanja aplikacije. Dakle, nastali smo kao sprega zato što je mnogo bilo teško ranije da se komunicira između management timova s jedne strane i sa druge strane development timova. I onda su jednostavno izrodila se ova potreba za brzim razvojem aplikacija, za, pokretanjem aplikacija na više različitih mašina. I onda jednostavno taj neko je morao da počne da bude support kako da se to odradi, kako da se aplikacija izvršava isto i kod mene i kod tebe, da ne bude čuveno works on my machine. Radila je kod mene, kako kod tebe ne radi. I najveći problem je bilo zapravo kako su se razvijali jezici dependency. Ranije, na samom početku, napisali su se gotovo library su tek nastali malo kasnije, dependency i ostalo, i da bi se praktično reuzali ti neki, već napisani elementi, morali smo da definišemo kako ćemo da delimo te dependencije s jedne mašine na drugu i kako da mi spakujemo našu aplikaciju da bude executable, to je da može da se pokrene na bilo kojoj mašini. I ja se sjećam 2017. godine kad sam ja krenula da učim, Docker je bio tek na početku i sjećam se posle par meseci rada s Dockerom kad sam ja došla u jednoj firmi programerskoj, inače moj drugi posao, drugi posao praksa. I kaže šef, jao pa ti znaš Docker. A u Kubernetesu to se već niko nije bavio time. Šta je DevOps iz tvoje perspektive? Pa upravo to, znači, ili ajde da ga malo prosimo, kad pristupite nekoj aplikaciji, sve ono što se nalazi iza toga, ispod kabla što ne vidite vi, je naš posao. Da sve to bude da se izvršava, da ne bude sporo kada vi čekate, kad on se onako vrti i ne otvara aplikacija odmah, mi smo krivi. Tako da, ali mnogo sem toga, tako da jako je teško objasniti nekome ko nije u tome, ali eto, mislim da si ti dala baš onako pregledno zašto mi postojimo. Da. Svrhu našeg postojanja. Šta bih još da kažem, danas smo baš nešto u tom elementu da pričamo dosta. Jednostavno, DevOps nije nešto što je na svakom projektu isto. Da. I mnogo je interesantno što kad dobijemo zahtjeve za nove projekte, za nove ljude i ostalo, skroz je scope drugačiji. Znači, nas dosta mešaju sa data inženjerima, pa nam onda kažu, pa vi pišete svašta nešto u Pythonu, a mi u Pythonu pišemo samo skripte. Da nešto ubrzamo ili automatizujemo. Ili kažu nam, vi znate data lake, vi znate kako se, neki skup podatak radi ovo. Tako da znamo, ali nije to nije srž zapravo problema koji mi rešavamo. I sad kad bi trebalo da definišemo koji je problem koji rešavamo, ja bih rekla da taj neki proces razvoja aplikacije, od razvoja aplikacije do samog tog nekog stanja koje je stabilno, bude jednostavno ispraćen nekim ljudima, ispraćen nekim procesima koji omogućavaju da se lakše prelaze iz tih jedne faze u drugu. Da isprati od početka do razvoja jedne stabilne aplikacije. I sad sa svom nekom infrastrukturom, sa Nginx-om, trafikom, Kubernetesom, u zavisnosti gde si da se izvršava, ili sa cloudom, ili sa on-premise rešenjima, ali praktično da od nule mi imamo brz razvoj do toga da klijent nešto vidi. Sad, isto često se razmatra šta je iz tvojeg ugla, šta misliš, da li je DevOps plaćeniji ili nije u odnosu na druga IT zanimanja? Pa mislim da je to
da to mišljenje imaju mnogi ljudi, da je kao DevOps, zato što baš iz tog razloga, zato što imamo mnogo različitih stvari kojima se bavimo i mnogo polja pokrivamo, pa onda kao pretpostavlja se da je DevOps posvećeniji. Mislim, verujem i da jeste od nekog developmenta, jer opet mnogo developera ima, lakše su kursevi. Evo i mi konkretno smo na fakultetu, su nas više spremane za razvoj, ne znam, web aplikacija, mobilnih aplikacija, nego za DevOps. I dalje nije to toliko nešto što se uči kroz školovanje. Moraš malo da se povučeš sam, pa je verovatno i manje DevOps inženjera i ne odlučuju se ljudi tek tako, nije baš to toliko intuitivno i toliko privlačno, verujem. Mislim, evo, pogotovo za žene, jer je kad smo ja baš neću da kažem. Uđeš na sastanak od 30 ljudi, 2 žene. I to nas dve. Tako da nije toliko, verujem da nije toliko privlačno, ali ne znam, kad se uđe u taj svet, onda mnogo stvari ima, stalno se uči, ne možeš da staneš onako i to je nešto što je konkretno za mene, stvar koja uvijek ti tjera da učiš nešto novo, da ideš dalje, da pomeraš granice i ne znam, da si konstantno aktivan, da ne možeš da se upasiveš sa DevOpsom. Nema pauze i meni se dešavalo isto da recimo odim na odmor 2 ili 3 nedelje, malo se udaljim i ne mogu da se sjetim uopšte stvari koje su bile pre toga i šta smo mi sad to nešto radili i onda kao čitaj dokumentaciju brzo, gde je moj ChatGPT, zašto mi ovo nije sumarizovalo toliko dobro i toliko brzo. Šalim se, ali da, kad ljudi kažu DevOps, uglavnom ne zamišljaju žensku osobu iza tastature i to je malo drugačije, ali mislim da mi možda radimo za nijansu bolje te poslove koji su DevOps management ili ta neka organizacija posla u tome ili prepoznavanje rizika ili ostalo, dok mislim da možda više, sad bez generalizacije, bez ičega, ali mislim da je baš dobro da imamo i ženske i muškarci i žene u timu, da bismo baš videli i sagledali sve to probleme različitim očima. E sad, što se tiče neke zarade, ja verujem da DevOps inženjeri zarađuju više. Mislim, ja stvarno nikad nisam radila kao neki drugi inženjer, tako da ne mogu da kažem, ne mogu da poredim. I u firmi smo isključivo DevOps inženjeri, tako da opet nemam referencu. Ali znam da je problem sa DevOpsom što je mnogo teško da kreneš od nule u DevOpsu. Već se isključivo krećeš od nečeg, probao sam malo web developer, probao sam malo mobile, probao sam ovo, došla sam do toga da možda i mogu da radim DevOps. I onda ta početna pozicija u DevOpsu zahteva da ti već imaš neku platu, tako da verujem da su više plate, jer samo jednostavno u različitim fazama možemo da kažemo da smo DevOps inženjeri. Pošto smo sad ovako malo zagolicali vratno svoju maštu i počeli da pričamo o DevOpsu, ali ne bismo voljeli da previše pričamo tako možda malo i u prazno, možda za sljedeći video možemo da pripremimo dobre i loše strane DevOpsa i šta ono mi volimo i šta ne volimo i koji je bio neki naš put, pa eto možda će to nekom značiti i možda bismo mogli da jednostavno da damo još neku dodatnu vrednost pa da pripremimo neke materijale, pošeramo ljudima koji se budu javili, koji gledaju naš YouTube kanal. I ukoliko imate neka pitanja, nešto što vas interesuje DevOpsu, nikad niste razjasnili, tu smo. Odgovorit ćemo na to, tako da budite slobodni da ih postavite. I još samo jedno za kraj, like, share, subscribe i pritisnite zvonce. Vidimo se! Ćao!